Izvolite, ustanite da pročitamo molitvu. Kao pravi Srbi, pravoslavci, da počnemo sa molitvom. A možemo i svi zajedno. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Oče naš, iže jesi na nebesije, da svjati cija imja Tvoje, da pride carstije Tvoje, da bude Tvoja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolgi našija, jako že i mi ostavljajem dužnikom našim. I ne uvedi nas u iskušenije, no izbavi nas od lukavog. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisne u vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče, domaćine, blagoslovi. Hriste Bože, blagoslovi sobranje ove Duhom Tvojim svetim, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Još jedan put dobrodošlicu želeo sam sinoć svima vama, nije nam bio tu otac Aleksandar, moj brat i saslužitelj, tako njemu želim dobrodošlicu i svima vama, neka je srećan i blagosloven ovaj početak današnjeg večerašnjeg koncerta. Živeli! Hvala česti oci, hvala ovoj divnoj večici, molim vas smestite se deca udobno, krećemo sa programom za par minuta.
Thank you.